Dragi moji, bit će ovo danas još jedno kolektivno čitanje. Pošto imamo eklipsu u vagi, pomračenje meseca u vagi u ponedeljak, pa da malo znači prečekiramo što bi ja rekla. Šta to donosi ova eklipsa? Koja će da bude najjača energija za ovo kolektivno čitanje? Nemojte samo da se plašite, nemojte molim vas u ponedeljak da mi se svađate, nemojte da imate neke nagle, burne reakcije. Ako neko čak i provocira, samo staloženo, samo ih ignorišete. Nemojte molim vas da donosite neke bitne odluke u ponedjeljak. U ponedjeljak samo znači se završavaju obaveze, što treba da se završi, ideš na posao i kući ili u prirodu, odmaranje. Ok? Znači, eto, i molim vas izbjegavajte pogotovo neke toksične ljude i slično u ponedjeljak i bit će sve u redu. Da vidimo sada, znači, vi koji ste novi, nema veze koji ste horoskopski znak za prvi deo ovog čitanja, vi ćete intuitivno da prepoznate šta tačno rezonuje sa vašom situacijom, ako rezonuje, i u drugom delu čitanja ćemo da izvučemo dve karte, tri karte, jednu kartu, vidjet ćemo znači uopšte u kom pravcu će da ide ovo čitanje, pa da dobijete još konkretnu informaciju za vas. A najviše će naravno da ovo utiče ova eklipsa na vage, bome i na rakove, znači, ili ako ste pod znak ili imate mjesec, a i Veneru u vagi. Ok? Ajmo sada. Da vidimo koje će da bude najjača kolektivna energija. Znači šta to donosi eklipsa. Da vidimo. Neka sve ono što je toksično se završi, znači da se zatvore vrata ako nešto ne valja, a ono što je dobro, znači neka bude još bolje. Eto, jel se slažete? A bome i evo retrogradni Merkurčić, samo što nije opet počeo, već je on u senki, ja ga baš osjetim već, tako da bit će i ta žurka. Znači, eto, uskoro. Ajmo mi da vidimo što se ovdje, o, sunce, evo, ma nema, znači, uopšte razloga za paniku, za strah, samo pametno, mudro, ok, bez svađe, bez provokacija i slično, bez naglih poteza, odluka i slično, i bit će sve u redu. Sunce, znači, ovdje imamo, ovo je najmoćnija, najsrećnija, pozitivnija karta u celom deku, možda ste lav ili imate posla sa lavom, isto tako znači za neke od vas, vrlo moguće da će nešto da ova eklipsa će znači da definitivno da vam nešto otkrije. Neka situacija koja je sada neizvesna. Ako vam je potreban neki odgovor, ako imate neku konfuznu situaciju, možda čak neki nesporazum sa nekom osobom, sve će da se razjasni u toku ove eklipse. Da znate, ok? Bit ćete jako srećni i zadovoljni. Znači, ovo imat ćete mnogo razloga za sreću. Da znate, ovo je najsrećnija karta. Tako da, samo hrabro. Znači, šta je lav? Hrabro. Lav je srce. Samo hrabro napred, ok? I bit će ovo jako dobro. Vrlo moguće čeka vas i neki razgovor, znači ovdje, ili neko priznanje, isto tako, znači nešto što će sve da razjasni. Ovo će da, ili neke vesti stižu, znači nešto što će definitivno da razjasni vaš put. Značite na čemu ste, ovo je jasno, znači gdje idete, sa kim idete, na koga možete da računate, znači i ovo nema veze ako, hoću da kažem, znači ne mora da bude samo vezano za ljubav. Može da bude vezano i za posao, karijeru ili bilo koji drugi odnos ili situaciju. Ali ovo mi se mnogo sviđa. Kraj nekog znači, čekanja, kraj neke neizvesne situacije, kraj konfuzije, isto tako nekog nesporazuma. Aha, obešeni. Opa, nekome će da klikne toko ove eklipse. Da li vama ili toj drugoj osobi? Kogoda je ta osoba za vas? Aha, i neko će nešto da vam prizna. Neko će da doživi prosvjetljenje ovdje, jao, pa ovo je odlično, i same velike arkane. Bome, ova eklipsa će da vam razjasni put, vi ne morate ništa. Ok, stižu ovdje poruke, vesti, priznanja, obećanje, ništa ne radi. Znači, evo, sve će da se raščisti, iskristališe, bit će sve kristalno jasno. Definitivno, ta vaša situacija, vi tačno znate o čemu se ovdje radi, ali bit ćete jako srećni, ispunjeni, zadovoljni rezultatom, vestima, bilo kako bilo.
kralj novčića imamo ovde, ovo se tiče vaše stabilnosti, čak možda novčane situacije, možda ovo vezano nešto za posao, za karijeru, za novac, znači isto tako, ali ovde, ako imate neko da neko koči, sabotira, znači čak možda na poslu situacija, kraj toga, definitivno, ako je neko grešio, pogrešio, da shvati šta je radio, znači i da prizna ovde, i da znači ovde želi da ispravi situaciju, ovo je jako dobro. Evo, wow, pa luda. Ovo je znači velika promena. Bome, ovo, velike promene stižu ovde, ali hvala Bogu pozitivne, jako pozitivne sa suncem. Znači, ovo nova vrata vam se otvaraju. Neka nova vrata, da li je to? Znači, čak možda i za neke od vas početak zajedničkog života, predlog, bračne ponude, trudnoća, da neko menja posao, karijeru, preselenje, znači, možda to već se sada i dešava ili se i desilo, znači, ok, ne mora to sad da bude samo eklipsa taj dan, ponedeljak, molim vas, ok, da kažem u ovom periodu, ali ovo definitivno, šta god da je neizvesno, nejasno, znači, sve postaje ovde jasno, a tiče se vaše budućnosti. Da li je to vezano čak vrlo moguće i za vašu poslovnu situaciju, kao što sam rekla, bilo šta može da bude ok. Vi znate gde je sada nešto mutno, neizvesno, nejasno, čak neka stagnacija, vrlo moguće nema ni slike ni tona za neka od vas, sve će ovde da se iskristališe. Znaćete tačno gde idete i sa kim idete. Ovo mi se mnogo sviđa. I evo, imamo ovde ovna. Evo, kao što sam sada sam radila, znači, još jedno kolektivno čitanje pre ovoga. I evo, vidite, i to sam rekla i tamo, vidite, imamo znači, imamo sada pomračenje meseca, a 8. aprila imamo pomračenje sunca u ovnu. Eto, znači, sada nešto počinje, sada znači neki razgovor, komunikacija, vesti i pokret, akcija u toku eklipse u ovome, pomračenje sunca znači u ovnu, okej, okay? Ovo je, ali ovo je, wow, pa akcija neka, pa znači kočija, pa šta je ovo, jesu ovde zaruke, jesu ovde, znači prstenčići stižu, za neka od vas imamo i tu situaciju, vrlo moguće nešto vezano za banku ovde, krediti, neki znači isto tako i slično ovde, potpisivanje i slično ovde za neke od vas, znači neki novac ovde stiže za neke od vas, isto tako znači imamo i tu situaciju, aha, nešto što se čeka, neće više da se čeka. Definitivno, znači, kraljica novčića, ona je dostigla, postigla svoj cilj. Da li je to financijsko, da li je to na poslu, znači, da li je to u karijeri, da li je to kada je vaš ljubavni život u pitanju, on nešto lično za vas, baš nešto tiče se samo vas, vi tačno znate o čemu se ovde radi. Evo, bit ćete ponosni na sebe pošto ste uspeli. Ovo mi se mnogo, mnogo sviđa. Kraljica novčića, aha, pa šest pehara, wow. Vrlo moguće potpisivanje nekih papira, ugovora, isto tako, znači, nemojte baš da mi to radite u ponedeljak, ako ne morate, ok, ali završite pre retrogradnog Merkura. Sve što se potpisuje pre, znači, 1. aprila, završite šta god morate da potpišete pre toga. Ok, 7 štapa, aha, postavili ste se za sebe i sada stiže nagrada. 3 mača imamo ovde, aha, slomljeno srce. Da li je to trenutna situacija? Da li nešto patite? Znači, da li ste mnogo nesrećni, čak problem sa zdravljem za neke od vas trenutno? Znači, muči vas problem sa zdravljem. Nema odustajanja. Uspećete, samo napred, borba. Znači, samo napred, ok, za o čemu god ovde da se radi. Samo napred i vidite što vas čeka ovde. Gdje sam ja ovde pomešala sve i ja ostaša. E, ovako. Imamo ovde ovan lav strelac, imamo ovde vaga blizanac vodolija i sedam mačeva. A, nemojte, duša moje, o čemu god da se ovde radi, nemojte da bežite od problema. O čemu god da se ovde radi, od svojih osjećanja. Ako je potrebno sada, ako patite sada, ili znači ako se ne osjećate dobro, idite kod lekara.
Znači, ako imate neku dijagnozu pa niste zadovoljni sa rezultatom, idite tražite drugo mišljenje, promijenite terapiju, uključite i alternativnu medicinu. Ja sam uvek i za klasičnu standardnu medicinu i za alternativnu medicinu i zajedno rade čuda. Znači, budite otvoreni za drugačije, ali nemojte da bežite od problema. Ma sve će da se ono, znate ono, znači, treba da se odradi svoj deo posla ovde, definitivno, znači sa sedam štapa, okej? Okay? Da se boriš za ono u šta veruješ, šta god želiš i hoćeš, znači i bit će tako. Za neka od vas ovde neko beži, znači da li ste vi neku osobu blokirali ovde, posvađali ste se, da li ste vi prekinuli komunikaciju, čak uopšte ne mora da bude samo ljubavni partner. Znači bilo ko to može da bude i kao da želite sami sebe da ubedite, ne volim te, ne trebaš mi, ne želim te, mogu ja bez tebe, svi možemo bez svakoga naravno, ali ovo nije istina vaša. Znači, u smislu da ih ne volite, da nemate više osjećanja za njih. To nije istina. Znači, vidite kako se vi osjećate. Slomljeno vam je srce, tužni ste. Ako je potrebno da se dobro, znači, isplačete, uradite tako. Kako ćete mnogo bolje da se osjećate, okay? Kao da neko želi da sam sebe ubedi, nije mi ništa. Znači, uopšte ne patim, ne trebaš mi ono, nisi me povredio. Znači, kogoda je ta osoba za vas, može da bude vaše dete, ne daj Bože, može da bude vaš roditelj, neko iz familije, bilo ko. Ali ovdje neko sam sebi, znači, ne želi da prizna kako se stvarno osjeća i beži od sobstvenih emocija. Dalje ovo potrebno, znači, da nešto otpustite sa ovom eklipsom i da bi konačno ovdje napravili mjesta za veliku sreću. Kao da bežite već jedno vreme od toga da se suočite sami sa sobom kako se stvarno osjećate. Ajmo da vidimo. Da vidimo. Sedam štapa. Aha, pet novčića. Jao, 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 as novčića. Jao, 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 i mađioničar ima ovdje. Šta manifestirate? Stiže. Jeste vi to nekoga postavili na njihovo mesto? Jeste prekinuli komunikaciju? Jeste otišli? Znači, pošto neko je mnogo bio sebičan, bezobrazan, pa sad želite samoga sebe da uberite, nije mi ništa. Šta molim vas? Ovde nikad nije, dobro, to svi nekad radimo, okay? To je ljudski i normalno i prirodno. Ali kad ti to već jedno vreme, kad ti znači preteruješ i kad ti stvarno, kad ti stvarno ono se ne suočiš sa svojom istinom, a šta je istina, kako se osjećate, vidite kako se osjećate ovdje, tri mača. Ili ako je ovo vezano za zdravlje, rekla sam da treba nešto da se promeni, znači ili to vaše emotivno stanje, slomljeno srce, tuga, a neko ovdje beži od toga i želi sam sebe da ubedi, nije mi ništa. Kao za mnogo vas, ovo je mnogo bolno uraditi, suočiti se sa sobom, sa svojim emocijama, da se pitaš, pa čekaj, dušo draga, da si kažeš, pa šta stvarno želim? Šta želim u svom životu? Kada je ta situacija, ta osoba u pitanju? Znači, da li ja želim novu šansu? Da li ja želim, znači, da ostanem? Da li ja želim da radim na tome? Da li ja želim, znači, da li ja još uvek volim tu osobu? Da li ja još uvek želim tu osobu, kao što sam rekla? Ili ne želim? Kome gotovo čitam, to nije tačno da ne želite. Ali želite sami sebe da ubedite, znači, da vam nije ništa. Ali neću da vam ovdje ovo više pođe za rukom, tako da pošto sve je u vama, sve vas to više grize, to nezadovoljstvo, molim vas, pitajte se šta želite i onda pošaljite tu poruku univerzum, vidite ovdje, onda znači ne morate vi ništa konkretno, ali morate da se pozabavite sa sobom, da si postavite tu pitanje šta želim. Koga želim, na koji način želim i slično, okay? I onda evo, znači ovdje manifestirate definitivno ovdje, ovo što god da jeste. Evo, as novčića je konkretno znači nešto. Da li je to možda i novi posao? Pa će da vam ono iz vedra neba, samo ponuda za novi posao stigne, znači, ili bilo šta ovo da jeste. Definitivno. Znači, ali ide sve od nas. Sve uvek kreće od nas. Pitajte sve ovdje, znači, šta želim. Ok? Bilo za šta da je vezano. Znači, kada budete si priznali to, vidjet ćete onda.
Znači, onda će sve početi da se dešava samo od sebe ovde. Okay. Osim ako, kao što sam rekla, ovo vezano za vaše zdravlje, fizičko zdravlje, znači pa niste zadovoljni sa rezultatom i slično, tražite onda pomoć, savjet, možda na drugom mestu i slično, okay. Drugo mišljenje i slično. Vi sad znate kako i šta rezonuje sa vašom situacijom. Vrlo moguće nekom može da vam pomogne. Znači, i možda imate neku osobu, što ja znam, pa da vam otvori neka vrata, znači kod nekog jako dobrog lekara ili neka alternativna medicina ili slično. Znači, nešto što će stvarno moći da vam pomogne ovdje, okay. Vi sad znate kako i šta rezonuje sa vašom situacijom. Ajmo tri mača. Vi koji ste izgubili neku dragu osobu, duše moje, znači možda u zadnjih pola godine, godinu ili u zadnjih par mjeseci, mnogo mi je žao ako je to vaš slučaj. Ako to jeste vaš slučaj, znači kao da hteli ste sami sebe da ono negirate realnost, što je totalno razumljivo, ono znate, i kao da ste bežali od tih užasnih emocija, od te praznine, nemoći, da te osobe više nema. Znači, za neka od vas, ovo je sad specifično, za neka od vas, znači u toku te eklipse, da konačno prihvatite istinu da te osobe više nema, ali da ta osoba uvek će da bude u vašem srcu, da će uvek da bude pored vas i da ćete jednom opet da budete zajedno. Ok, za neka od vas, koliko god bolno bilo, znači evo, ta eklipsa, konačno da se suočite sa nekim gubitkom vaše drage osobe. Pošto znate kako duše moje, ta osoba ne bi htjela da vi do kraja života živite znači u tugi, u depresiji, ono, ta osoba bi htjela da budete srećni. Okay, i da živite svoj najbolji mogući život. Ta osoba uvek na neki način će da bude tu, bit će povezana sa vama. Evo, znači, ovo je sad specifično bilo za nekoga od vas, vi već znate, okay. Evo, da, evo, čekaš me, ovo što sam pričala, za bilo što ovo da jeste vezano, da li je za nešto vas lično, da li je vezano, znači, za vaš ljubavni život, nešto familijarno, znači, ili bilo šta, poslušajte svoju intuiciju. Čikar hrment ili ti pustinjak. Pokrivamo tri mača. Okay. Znači, on je povezan sam sa sobom. On sluša svoju intuiciju. On je mudar. Ne bi bilo loše isto tako, znači da dan, dva, tri, evo pogotovo kada bude ove eklipsa, osamite se, okay? Taj dan posvetite sebi, znači da mene osamite se, taj dan posvetite sebi. Znači, i evo, vi tačno znate na koju temu ovo jeste, koje pitanje treba da si, znači, postavite, šta treba da si priznate, šta treba da otpustite, koga treba da otpustite, znači, koji možda i kod vas lično nešto, što treba da se promeni da bi konačno napravili mesto ovom suncu. Gdje vi nešto sabotirate, gdje vi nešto kočite, okej? Okay? Uvijek, mislim, nikad nije sve do drugoga. I mi nekad treba da menjamo nešto, znači, i slično. Ali evo, posvetite taj dan sebi. Okay? I pitajte samog sebe kako mogu, znači na koji način mogu sebi da popravim znači kvalitet svog života. Želim da budem srećan, srećna. Znači, na koji način to mogu? Šta je do mene? Šta ja moram da uradim? Znači, možda za početak da ne bežim od svoje istine, što god to značilo. I onda sve kreće od nas. Okay? Da mi to znate. Imamo ovdje, znači, čikav hrmet pustinjak. Evo, kralj mača. Jedan razgovor sam sa sobom. I šta je kralj mača je neko ko priča istinu. Da si priznaš istinu. Znači, definitivno imamo tu situaciju. I evo, sedam pehara. Da se konačno suoči sa svojom istinom. Ne mogu da verujem. Što god to za vas predstavljalo. Vi tačno znate. Već jedno vreme ste bežali od sebe. Kada je neka situacija u pitanju, vi tačno znate o čemu ja ovdje pričam. Znači, vrijeme je da se konačno u toku ove eklipse, znači ovih dana, da kažemo, a pogotovo u ponedjeljak, da si postavite to pitanje i da si date taj odgovor. Vi tačno znate o čemu se ovdje radi. Okay? Wow, ne mogu da verujem. I vidjet ćete onda zašto je izvana haos. Zašto? Zato što je u nama haos. Uvijek je tako. Znači, još uvijek niste u sebi doneli tu odluku, nešto si priznali, nešto shvatili i slično. I kad budete to konačno, znači, si priznali, doneli tu odluku, e onda možete stvarno da očekujete ovdje velike promjene.
da znate, ok? Mnogo mi se ovo sviđa, zato što osjećam šta ovde dolazi. Nešto predivno, nešto čarobno, znači nešto fantastično ovde. Mnogo mi se sviđa. Evo, više dosta ovoga. Dosta više ovoga. Znači, i nekad je lakše. Svi to nekad radimo. Ono, ne priznati sam sebi ono što treba da si priznaš, da ne promeniš nešto kod sebe, isto tako što treba da se promeni, i onda kriviš drugu osobu. A pa oni ne žele, oni neće, oni su ovakvi, oni su onakvi. A zašto? Zato što ovdje neko ne želi da izađe iz one komforta. Znači, vi tačno znate što ovo znači za vas ovdje. Otvorite se, nemojte da se stiskate. Otvorite se životu, otvorite se suncu ovdje, otvorite se sreći, otvorite se univerzumu ovdje, budite otvoreni, ne naivni, znači blesavi, ne ono, baš to naivni, ne to, nego da poslušate, da budete mudri. Pustinjak je mudar, on je staložen, on sluša svoju intuiciju, ali da ne bude zatvoren, otvorite se, znači život je toliko dragocen, vi ste toliko dragoceni, znači čemu živjeti u mraku, čemu živjeti u tugi, u nesreći, nezadovoljstvu. Znači, uradite maksimum što možete, znači da uradite. Znači, šta god da je na vama, promenite to, ok? Pošto svako od vas zaslužuje stvarno da živi najbolji mogući život, da bude srećan, ispunjen, šta god to za vas značilo. Wow, kakvo čitanje, ovo nisam očekivala. Otvorite se. Sedam mačeva. Evo, nema više sedam mačeva. Maska treba da se skine ovdje. Ok, vi tačno znate. Oče, evo, paž novčića, nova ideja, novi pravac imamo ovdje. Isto tako, znači poruka, nešto sveže, drugačije, novo. Još uvijek je malo kao ideja, još uvijek nije as novčića, ali će da naraste kada se skine maska ovdje. Aha, pa imamo ovdje đavola, jao, jao, jao. Pa evo, šest mačeva, idemo u neki bolji, mirniji period ovdje. Aha, šta se ovdje dešava? Evo, ja sam ja rekla, nije nikad samo do nas. Znači, uvijek je tu i druga strana. Mislim, nije samo do njih uvijek, ono, znate, da krivimo drugu osobu, sam htjela da kažem, nego je i do nas. Znači, uvijek je tako, uvijek ovdje imamo, pošto niste sami ovdje, ok? Znači, evo, vidite, svako u svom telefonu, nažalost, to je danas današnjica, znači, evo, to tako bude u većini slučajeva, ali, evo, pustite ove telefone, komunicirajte, provodite vreme zajedno, znači, kvalitetno vreme zajedno, ok? I nešto postoji toksično sa obe strane, kogoda je ta osoba za vas, znači, vi tačno znate o čemu se ovdje radi. Ok, vrlo moguće, isto tako, znači, i da vi njih ovdje, da i vi krijete osjećanje kako se stvarno osjećate, znači, a i ta osoba, vreme, ako je to vaš slučaj, znači, vreme je da skinete ove maske i da počnete stvarno da budete otvoreni. Vi znate o čemu se ovdje radi, ovo ima potencijala, definitivno, ok, ali, vi ste ti koji treba nešto da donesete neku odluku, da nešto promenite. Tiče se vas lično, vi tačno znate da se nešto priznate, vi tačno znate da se suočite sa nekim strahom, vi tačno znate o čemu se ovdje radi, okay? Evo kočija. Wow, kočija i sunce. Ovo su mnogo moćne, znači energije pozitivne. I vidite, imamo ovdje crni i beli ovaj pas. Ovdje, balans, ravnoteža imamo ovdje, isto tako. Ali isto tako, što ćete da hranite? Pozitivno ili negativno? Da li strahove ili znači svoje snove? Na vama je duše moje, isto tako. Znači, kočija, raka imamo ovdje, evo, pa eklipsa, znači, kao što sam rekla, rakovi baš je da i osjete ovu eklipsu, tako da, ali ovo je dobro. Ovo stvarno ima potencijala i nemojte ovo da mi zezate, kao što ja uvek kažem. Ajmo sada, znači, od ovna pa do ribe, za svaki horoskopski znak ću da izvučem, ajmo dvije karte, dosta nam je, ne mogu, bit će mi previše, znači, pošto sam radila već jedno kolektivno čitanje, da vidimo jednu ovu i onda ćemo još jednu za ljubav, ok? E, dobro, da ne leti ovo, možete da mi gledate za znak, podznak, mjesec i za Veneru i uvek mogu biti uloge i ovdje zamenjene, da mi to znate. Okay. Ajmo sada, znači, ovnovi.
Wow, past life baggage. Karmic, prvo engleske su sve karte, čitam engleski pa prevodim, ok. Past life baggage, karmic debt, lessons unlearned, comfort zone, piše ovde. Aha, vreme je da se ovde lekcije počinju, da se, znači, savladaju, uče. Još uvek nije lekcija naučena, savladana. Znači, vi tačno znate o čemu se ovde radi. I ovo je nešto što vučete, znači, već jedno vreme. Vreme je da se suočite sa nečim bolnim. Čak možda ovo je nešto vezano za vašu majku, za vašeg oca, ili bivšeg. Znači, vrlo moguće nešto vezano za detinjstvo, Bože, Staša, hoćeš da izgovoriš. Vrlo moguće, znači, da je to nešto vaše, neki vaš lični strah isto tako ovnovi. Znači, imamo tu situaciju, definitivno. Ajmo još jednu za ljubav. Koje ćemo? Hoćemo ove. Ajde, kad sam ih već uzela, neću, ove ću. Da bude ljubičasto i ljubičasto, eto. Šta je ovo, nova kola neko planira? Vi i vaš partner, ha? Vrlo moguće ovdje stižu nova kola ili barem popravke ili neki trošak u vezi novih kola, ali isto tako, pošto ovo je vezano za ljubav, akcija, stiže ovdje neka akcija, kraj stagnacije, vrlo moguće je i zajedničko putovanje, znači za neke od vas, isto tako sa vašom osobom, da mi znate, ok? Ako je trenutno stagnacija, evo, pokret stiže ovdje, definitivno. Ako planirate da kupite nova kola, uradite to pre retrogradnog Merkura, pre prvog četvrtog. Ok, da znate. Ajmo dalje, bik. Neka dešavanja ono i vezano za kola. Vi ili vaš partner, definitivno. Bikovi, evo, pun mjesec imamo ovdje. Bome, kraj jednog perioda, definitivno. Harvest, ali žetva stiže. Nagrada stiže ovdje vama, da znate. A time to harvest in, što ovdje piše, intentions, wishes of past moons imamo ovdje. Aha, nešto što već jedno vrijeme manifestirate, želite. Sada stiže. Da se ovo već desilo, znači da se neka želja ispuni, vrlo moguće ovo i novac, neki, znači, uspeh, novac ili neka konkretna želja vezano za vaš emotivni život. Znači, evo, vreme je ovdje da vam se ispuni neka mnogo bitna želja. Okay? I vrlo moguće je uspeh na poslu, napredovanje i vrlo moguće je neki mnogo bitan cilj da postignete, a i novac da ovdje dođe. Da znate. Bikovi, jedno ovu. A, poklon ovdje stiže. Surprise, iznenađenje. Something you have been wanting and waiting for. Da li ovdje, znači, zaruke imamo, početak zajedničkog života. Da li je to, ko što sam rekla, zaruke, prosidba. Da li je to neko iznenađenje, nešto što ste već jedno vrijeme htjeli sa vašim partnerom stiže. Definitivno, nešto mnogo pozitivno i dobro. Da znate, vrlo moguće neki poklon očekujte. Ajmo dalje. Blizanac. Opa, blizanci, bit će ovdje strastveno. Bit će ovdje, znači, strastveno, definitivno u toku ove eklipse. Znači, strast, požuda, želja imamo ovdje. Vrlo moguće je neki vatreni znak da je u pitanju ovaj lav strelac. Akcija, očekujte akciju, očekujte, znači, mnogo strasti. Pogotovo mnogo strasti, znači, ove eklipse, da znate, ok? Ljubav. No more chances. I can't trust you. You hurt me time after time. Lessons learned. Imamo ovdje. Da li ovo za nekad vas, za ove kraj veze, ako je neka toksična veza i ako vi dobro znate da nema potencijala i da ovo, da je to nemoguća misija, da ova osoba ikad bude normalna, da izvinete, znači da čak možda je neki narcis ovdje u pitanju i slično, za ove kraj veze. A ako ste vi već prekinuli vezu, znači bit će ovdje, i ako nije neka loša osoba, ako nije neka hodajuća zloba u pitanju, znači neki narcis ili slično ovdje, očekujte ovdje propisno pomirenje, što bi ja rekla, mnogo strasti, ali mnogo strasti. Ok? Ajmo dalje. Rak. Aha, evo ga, Saturnčić imamo ovdje, vraćanje Saturna, taking accountability. Konačno će neko da preuzme odgovornost. To je to što sam ja pričala o ovom čitanju. Ovo mi se mnogo sviđa. Konačno će neko da se suoči, znači, vi već znate sa čim, ok? Ili sa kim. Pogotovo ovdje je vezano za vas same ovo čitanje. Znači, kad vi nešto donesete neku odluku, bit će onda i pokret akcija od univerzuma.
Definitivno, znači konačno će neko biti spreman da preuzme odgovornost, znači i vi, pa onda i ta druga osoba. Neko ovde odrasta, definitivno. Ajmo dalje, još jednu za vas rak. Should I stay or leave? Da li treba da ostanem ili da odem? Neka odluka vas ovdje čeka. To vi znate. Poslušajte svoju intuiciju. Vi znate da li treba da ostanete ili ne. Sa kim imate posla. Ok. Ako niste pogledali čitanje nedeljno za vas, rakovi, pogledajte. Znači, juče sam uradila. Ok. Ajmo dalje. Love. Aha, možda imate posla sa nekim vodenim znakom, ribarak, škorpio, jako će da bude emotivna ova eklipsa. Neke emocije, znači, nemojte da mi se svađate, molim vas, moji lavovi, ok, izbjegavajte svađe. Bićete jako osjetljivi, ili ste već osjetljivi ovih dana. Znači, definitivno. Još jednu ovu. Secrets. Deceitful, misleading, don't want you to know, scared for you to find out. Što je ovo? Za neka od vas, neka tajna će ovdje da ispliva. Ako je neko nešto lagao, ako je neko nešto krio, saznaćete definitivno ovdje, ok? Ako vas je neko zavlačio, znači kada je vaš emotivni život u pitanju, znači konačno ćete da shvatite sa kim imate posla. Vi sad znate kako i šta ovo rezonuje sa vašom situacijom. Ili čak ovo ne mora da bude samo vezano za ljubav, da li je to na poslu ili neko iz familije. Poslušajte svoju intuiciju, ok? Ajmo dalje. Devica. Vrlo moguće neka dešavanja vezano za majku. Ovde. Ili ako imate dete. Znači za majku ili za dete. Ok, da li imate neku situaciju, znači ovdje, familijarnu nešto, ili za neke od vas, isto tako, na pomolu trudnoća, znači za neke od vas, ali neka ovdje, i neko isceljenje, da li je to, evo, ja sam rekla, za neke od vas bit će ovdje isceljenje, nešto, da li vi imate loš odnos sa majkom, ili još neka trauma iz djetinjstva, konačno sa ovom eklipsom da to otpustite, znači, vi sad znate kako i šta ovo rezonuje sa vašom situacijom. Ajmo jednu ovu device. Yearning, neko čezne za vama, neko gleda vaše slike, čita vaše poruke, nekome mnogo nedostajete, neko razmišlja o vama i neko ovdje sam sebi priznaje I never had someone like you, nikad nisam imao osobu poput tebe. Da li je ovo obostrano? Neko želi pomirenje. Vaga. Jupiterko vam se vraća, sreća, znači evo i ovdje sunce, znači neke srećne okolnosti, da, ovo jesu promjene, ovo je točak sreće, znači definitivno, ali kakva god bude promjena, vi se samo opustite ovdje, ok, pošto bit će to najbolje za vas, definitivno, ovdje sudbina radi svoj posao, ovo su velike promjene, iako vam se možda sada neće činiti da je to baš nešto dobro, i itekako je dobro, vidjet ćete, znači uskoro da je to jako dobro za vas, ok. Okay. Da li je to privatno, da li je to poslovno, bilo kako bilo, ali nema čega da se plašite. Definitivno, ovo je mnogo pozitivno i dobro vage. Ljubav. Vrlo moguće ovdje da neki novi udvarač vage. Znači, definitivno, znači, neki novi flert na pomolu, neka nova ljubav na pomolu, neko da vas pozove van na izlazak, vrlo moguće nova osoba. Čak ako ste vi zauzeti, samo da znate. Ili ovdje, isto tako, novi početak sa vašom osobom. Vi već znate, okay, kako i šta ovo rezonuje sa vašom situacijom. Ali za mnogo od vas, neka nova osoba, neki flert ovdje. Neko želi da vam priđe, da znate. Škorpija. Refine, observe and align your hopes with the universe. Momentum is building. Aha, evo to što sam ja pričala. Ovdje treba vi da se pozabavite i da si sami sa sobom i da si postavite to pitanje. Znači, sve ovo što sam pričala u ovom čitanju, potvrda za vas, pogotovo za vas ovo važi. Škorpije, ok. Posvetite, znači, sebi vreme. Ajmo, škorpije, jednu ovu.
O Bože, šta je škorpioni kod vas ovo? Šta je ovo već, koliko to traje? Par nedelja u kolektivnim čitanjima. S kim to imate posla? Uvek neki haos kod vas ovde, znači uvek. Evo, letting go, pusti, otpusti, pusti i otpusti. It's over, no more drama, kraj, nema više drame, no more stress, nema više stresa, time to live again. Vreme je da počnete da živite. Da li ovde ima neku fobiju neku? Pa da konačno, znači, da se pozabavi sa tim, da isceli, da se oslobodi nekog straha. Strah od života, strah od ne znam ni čega. Znači, za neke od vas imamo tu situaciju, za neke od vas da konačno pustite neke zamere, teške emocije, može da bude vezano bilo za koga. Znači, vreme je da konačno da počnete ponovo da živite. Znači, uopšte nema veze da li je ovo vezano sada za ljubav, da li je vezano za vas lično, posao, karijer, uopšte nema veze, ali vi nešto imate što treba sami sa sobom da rešite ovde, škorpioni, da se oslobodite nekog straha, tereta, loših emocija, mržnje, znači i slično, besa, i slično, zamera, i slično, okej? Okay? Vreme je da počnete ponovo da živite, škorpioni. Da, za nekad vas vome ovde kraj nekog prijateljstva, toksične veze, partnerstva i slično ovde za nekad vas, ako je to potrebno. Ok? Strelčevi. Napućen imamo ovde. Dreams imamo ovde, imagination, magic, visions, spirituality, escape, meditation imamo ovde, compassion, self-sacrifices imamo ovde. Obratite pažnju, duše moje, na snove. Imate proročke snove ovih dana. Sve sanjate. Dobivate smernice od vaših anđela, od vaših vodiča. Obratite mi pažnju na snove. Molim vas, ok? Šta god da vas trenutno muči, kakva god situacija, imate neku konfuznu situaciju trenutno. Znači, vi sve znate što ovde dolazi. Verujte si, svoje intuicije. Biće vam toliko izražena intuicija ovih dana. Znači, sve znate i osjećate. Verujte sebi, ok? I snovi. Snovi, snovi, snovi. Obratite pažnju na snove. Jedno ovo za vas, strančevi. Bome nešto magično ovde, čarobno i stiže za vas, strančevi, da znate. Emotionally immature. Doesn't know how to treat you, a disconnect, lacks presence, this will be short-lived. Ha, vi koji trenutno nemate komunikaciju sa nekom osobom, to će da bude kratkog veka. Neko želi pomirenje sa vama. Neko ko ne zna, neko za koga ste prevelik zalogaj. Neko jednostavno ne zna kako sa vama. Znači, neko vas se plaši, neko ima to strahopoštovanje i neko je mnogo emotivno nezrelo. Znači, ali evo, ako se neko povukao, pomirit ćete se definitivno toku ove eklipse. Da znam. Znate, ok? Ajmo dalje. Jarac. 12. kuća imamo ovde i vi, znači snovi, iseljenje, imamo ovde tajne, 12. kuća su tajne, isto tako sve sakriveno biće ovde, šta god da je sakriveno, biće ovde otkriveno, ako je neka tajna veza, biće javna veza, definitivno, ako neko nešto krije, biće ovde otkriveno, definitivno, znači, ali vrlo moguće i zdravlje će nekome da se ovde popravi, jer sam rekla, znači i to, ako neko ima problem sa zdravljem, da se nekome popravi i zdravlje, vidite ovog anđela, imate pomoć od anđela, od vaših vodiča, od univerzuma i obratite pažnju na snove. Ok, Jarčevi, ovo je dobro. Jednu ovu. Ha, vi ignorišete nekoga, neko ignoriše vas, i gde ste onda? Nigde. Jel' tako? Not understanding each other, znači nema, aha, evo, komunikacija, užas između vas. Znači, vi ne razumete njih, oni ne razumeju vas, mnogo nesporazuma, optuživanja, provokacija sa obe strane, sve isto, dva ogledala imamo ovde. Not getting along, not talking, da, i onda začutite vi i oni, komunikacija. Komunikacija, popravite komunikaciju i budite otvoreni. Vi počnite. Neka počne ovo od vas. Budite vi taj koji je prvi dovoljno hrabar, ok, za promenu. Ako želite promenu. Ajmo dalje. Vodolija. Peta kuća.
jača, opa, bit će ovdje strasti, bit će ovdje, znači, definitivno mnogo strasti očekujte. I vi koji imate decu, neka dešavanja mnogo dobra vezano za dete, decu. Ako je trenutno neka neizvesna situacija vezano za vaše dete ili decu, znači, pojavit će se neko rešenje, neka sreća ovdje, definitivno. Ako je ovo vezano za vaš emotivni život, ako ste u vezi, znači, ili ako želite pomirenje, bit će ovdje propisno pomirenje, ovo je strast, ovo je, znači, baš, evo i Eros imate ovdje, o Bože sveti, bit će ovdje, znači, mnogo strasti. Ha, što se ovdje dešava? Da li vi imate ili ćete imati više udvarača, više opcija ili ta vaša osoba, znači, ali ovdje je neko, kao da možda čak i vi, ako ste slobodni, znači, mnogo udvarača, mnogo opcija, mnogo vrata vam se ovdje otvara, znači, uskoro da znate. I kao da i vi, kao da vam je to više sve i dosadilo, možda i vi već imate ono više udvarača i to da upisujete se sa više ljudi ili kako god da jeste vaša situacija, neko ovdje konačno, znači, je spreman za nešto ozbiljnije. Evo, znači, neko će da se uozbilji ili vi ili ta vaša osoba, definitivno u toku ove eklipse. Ili ako ste slobodni, očekujte, znači, definitivno više opcija, ok? Novih udvarača, da mi znate. Ajmo još ribe. Eros, bit će ovdje ljubavi, bit će ovdje strasti, bit će ovdje, znači, definitivno, evo, love, passion, sexual desires, playfulness, lust. Opa, znači, ovdje imate neku osobu koja je mnogo strastvena, možda neki vatreni znak je u pitanju, ovo je love strelac, ova osoba mnogo vas želi. Znači, očekujte mnogo lijepih, romantičnih, zajedničkih trenutaka sa ovom osobom. Znači, ako ste sami, uopće ne bi bilo čudno da upoznate neku takvu osobu, mnogo strastvena osoba. Znači, vrlo moguće da je mnogo zgodna ta osoba, voli lijepe stvari, isto tako, znači, skupe stvari, voli da neko lijepo miriše, ili ste to vi, ili su oni, znači, voli skuplje stvari, kao što sam rekla. Ovo je sada za sve. Imamo ovdje Vodolija, Škorpija, Bik i Laf. Ha, neko je ovdje, isto, ovo je sad za sve, neko je ovdje i mnogo tvrdoglav i neko treba da shvati da ta tvrdoglavost nigde neće da ih dovede. Da li to vi ili ta druga osoba? Ajmo još za vas, ribe, ovu. Ex-lover. Neko želi da se pomiri sa vama, ako niste zajedno. Znači, I want you back, I realize you are the only one for me, don't want anyone else. Ha, ne želim nikoga drugoga, želim tebe nazad. Imamo ovdje. Čak vi koji ste u braku, koji ste u ozbiljnoj vezi, znači, ova osoba vas je, kao da vas je zapostavila posve. Pa ste im dali do znanja da to nije u redu. Aha, sada neko će da nauči lekciju, znači, da treba da se trgne ovdje. Samo da znate, ovo je dobro. Work overload imamo ovdje. Ha, working too hard, too much work, stretching yourself, piše ovdje. Ha, za neka od vas, da li ovdje neko i preteruje sa poslom, da li ili vas očekuje mnogo posla, mnogo obaveza ovih dana. Znači, malo ovdje, ako ste umorni, malo odmorite, ok? Uzmite si vremena, barem jedan dan, evo, znači, za sebe, ok? Da ne radite ono svaki dan. Eto, ili vi ili vaš partner, to sad vi znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom, ali očekujte mnogo posla, mnogo obaveza, isto tako. To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Ja vam želim lep dan, lep vikend. Uživajte i naravno, nemojte da mi je zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.